Jedina dobra stvar kod leta je to što mogu da obučem svoju omiljenu sileđiku. I to je to. Ćao ljudi, ja sam Vuden i znam da izgledam kao bombaš samoubica ili kao ludi naučnik, ali postoji razlog za to i objasnit ću uskoro. Imam dosta zanimljivih stvari koje ću da vam pričam danas i osvrnut ću se možda i na neke komentare koje sam dobio na kanalu od pre mjesec, dva, ali pre toga hteo bih da vas obavestim da već od sada možete da mi kupite kafu. Sad neki od vas znaju da sam pokrenuo u jednom periodu Patreon kampanju, ali nije to naišlo na neki veliki odziv i iako su mi se javili neki ljudi i hteli su da mi doniraju, skapirao sam da to možda i nije najbolja opcija zbog toga što Patreon zahteva da vi na mesečnom nivou donirate nekom od kreatora koje pratite. I jebi ga, u Srbiji to nije toliko moguće ako bukvalno preživljamo od danas do sutra i ne znamo da li ćemo za sebe imati, a kamoli za nekog ko pravi sadržaj koji jednostavno gotivimo. I što se tiče ovog sajta na koji sam naletao, mislim da je on mnogo bolja opcija zbog toga što daje mogućnost da donirate jednom, dva put, tri put kad god vama odgovara. Mislim da je donacija otprilike oko 3 dolara, nešto tog tipa, što je kao ekvivalent kafi koji šatro kupujete nekom od kreatora. Ja ću to verovatno da konvertujem u piva jer kao kafu pijem samo Gajbi, ako sam negde u gradu cepa se pivo, ali same team, znate kako to ide. Više piva koje donirate meni, više motivacije, kreativnosti za video eseje i više sadržaja za vas. To je jedan od načina na koji možete podržiti ovaj kanal. Drugi način, podjednako bitan, jeste da šerujete ovo svojim prijateljima ili familiji ili kome god za koga mislite da bi gotivio ovaj sadržaj. Naravno, poenta jeste da izgradimo neku mrežu ljudi ovdje i na kraju možda da stvorimo nešto od ovoga. Sada se osvrnem na svoju Lumberjack, Suicide Bomber fazu. Iako se ne čini kao da priča ima veze sa tim, ali skapirat ćete jednu trenutku kad obelodanim. Pre par mjeseci javio mi se student sa FDU-a, on je na režiji tamo u drugoj godini i tada ima zadatak da odredi portret dokumentarac. I on je baš hteo da odredi portret neke osobe koja je na YouTube-u, na našoj domaćoj sceni, i kad je istraživao za video eseje naletao je samo na mene, jer ja mislim da sam možda jedini koji radi ovo, baš ovog tipa. Pošto sam ja bio poprilično skeptičan u početku, nisam zapravo mislio da sam vredan dokumentarca, ali onda sam jednostavno rekao go with the flow. Našli smo se nekoliko puta, onda smo napravili koncept, otprilike sad imamo scenosled, uskoro treba da krene snimanje i ja bih zaista volao da u jednom trenutku i vi to možete da vidite, pošto smo baš isplanirali da obuhvatimo i taj deo sa crtanjem grafite, izradom stencila. Možda biste vidjeli i način na koji ja radim sam video esej, čitav taj proces. Sad, kako to veze ima sa mojim izgledom, jel? Pa kad sam ga vodio u obilazak mog kraja, pokazao sam u jednom frizerski salon koji je potpuno nadrealan i on je video to kao jednu od potencijalno odličnih scena koje bismo ubacili u film. Naravno, ja sad treba da čekam to snimanje da bih mogao da odem tamo da se ošišam i obrijam, jel te? Tako da, Siniša, znaj da se žrtvujem veoma mnogo za tvoj film. Unapred se radujem samom snimanju i mislim da će biti neki baš brutalnih scena. Možda ubacim neki sneak peek čisto da vidite kako sve to izgleda. Sad da se bacim na drugi deo ovog videa koji treba da bude malo konstruktivniji, naravno da se osvrnem na neke vaše komentare i čisto da vidimo šta otprilike treba da očekujete na ovom kanalu u skorije vreme. Naravno, sad ovo snimanje možda će malo da mi uspori, ali ja se nadam da ću ovog meseca imati makar dva videa koje ću da izbacim. Što se tiče kursa fotografije, to zaista i planiram da nastavljam dalje, iako se možda ne uklapa u ovaj ostatak kanala koji su video eseji, ali to mi je sada zaista i bitno i odradio sam dok sam bio u Austriji i jedan deo videa o makrofotografiji i to je bio shit show. Ja sam radio tipa dan pre nego što sam putovao i onda nisam imao odgovarajuće predmete za makrofotografiju, ali pretpostavljam da ću uspjeti da nešto ukombinujem da dosnimim ovdje, tako da očekujte to u skorije vreme. To već imam recimo 50% materijala koji su izmontirani i gotovi, a ostatak treba da završim i da uobličim na neki način. Ako vas zanima još neka vrsta fotografije, isto mi ostavite komentar dole. I inače da, ja sam sada kao počeo malo ozbiljnije da se bavim portretom, fotografijom i na mom Vudaimon profilu možete da vidite neke od foto sessiona koje sam imao u skorije vreme. Naravno, ako vi želite da vas fotkam, javite mi se u DM na Instagramu i da se lepo dogovorimo, tamo da vam odredim cenu, popust za sve moje subscribere ide. I ono, to je još jedan od načina koji ja gledam da uzem kinto, opet da budem kreativan, jel te? Nije lako, ljudi, verujte mi. Sad da se osvrnem na neke od komentara ljudi koji su mi pisali u posljednje vreme. Iako ja često odgovorim i imamo prepisku, ovo je kao update verzija svega toga. Behemoth je pitao hoće li biti više reči ili možda ceo vlog o seriji Always Sunny in Philadelphia. Sad to će se pomeriti zbog ovog snimanja vjerojatno na kraj mjeseca ili početak narednog, ali do tada preporuka Behemothu je da pogleda seriju AP Bio, ako nije do sada. Tu glumi Glenn Hubbardton koji glumi Denisa Reynoldsa u seriji Always Sunny. Ima i ovdje taj sličan psiho vibe, samo što je malo lakša serija, jedna sezona
desetak, 11 epizoda, tako nešto. Brzo se pogledam. OWG Future pita, gledali se Atlanta, volio bi da čujem tvoju analizu ove sjajne serije. Ja sam mogu reći, hvala na preporuci, serija je zapravo otkriće godine. Naravno, Donald Glover sada je možda ne na vrhuncu karijere, ali ide uzlaznom putanjom i vrlo, vrlo zanimljiva pojava. Iako možda neću raditi video esej, ali ko zna, ako nađem nešto što nismo pomenjali o našem podcastu, možete pogledati tu epizodu, naterao sam ortake da pogledaju seriju. Njima se isto dopala, pričali smo čitavih 50 minuta o Gloveru i o samoj seriji, tako da, ko ne prati Orfisting kanal, ostavljam link dole u opisu videa, bacite pogled. Lajkujte, subscribeujte, komentarišite i naravno pre svega pogledajte Atlantu jer serija je genijalna. Jedan od prethodnih videa koji sam radio o Stromaju zaista je odlično prošao i hvala svima na komentarima. Sad pošto sam postavio to pitanje koji su moji uzori pored samog Stromaja, brda brda ljudi je pokušalo da pogodi i zaista neki su bili poprilično blizu i nisam smeo da kažem na koji način su bili blizu zato što bi možda iskapirali, ali evi ga, do sad niko nije pogodio. Tu se sad nadovezujem na jedan od komentara. Moody je postavio pitanje da li su možda Kendrick i Kanye ta dva druga uzora. I iako smo imali tu prepisku gde ja sam rekao da Kanye nisam baš nekada nešto mnogo gotivio, poslušao sam sad ovaj novi album i mogu reći da je dobar, zapravo zaista je dobar. I mislim da dosta stvari koje on pominjao, taj unutrašnji sukob, rasep ličnosti, sve to sada naravno slično je onome što je Kendrick radio kroz sve svoje albume. I da, volao bih jednom trutku da odredim taj video esej o Kanye, ali morao bih dublje da uđem u problematiku šta je Kanye, pošto je on meni kao pojava izuzetno problematična i mislim da mi fali dosta konteksta i svega što je on radio i izgovorio u posljednjih 10 godina recimo. Tako da, to je jedan vrlo opsežan posao, ja ću gledati onako fino da degustiram sve njegove prethodne albume. I dalje vrtim ovaj novi, tako da će oni morati da sačekaju malo na red. Ko nije poslušao, Kanye je vrlo, vrlo fino i lagano ostvarenje od nekih 23 minuta. Čovjek je produktivan, on planira da izbaci 5 albuma ove godine, o čemu pričam. Klasičan blizanac, moj znak, zna se ko je najproduktivniji. I da, sad se pitam zapravo da li da vam obelodanim ko je treći uzor, pošto su svi pogodili za Kendricka. Ali, u krajnjem slučaju, to ne mogu da predstavim kao iznenađenje, osim ako kao ne bih predstavio naziv videa na drugačiji način da to ne bude spoilovano. Da, mislim da je bolje da vam pomenem, jer biste vi onda mogli da poslušate pre nego što ja... Ali ne, to mi ne šljaka. Ne možda da pomenem, što da ne, onda ljudi imaju više vremena da se osvrnu na samu diskografiju. Pa da, ali sa druge strane onda se gubi taj moment... Objašnjava, ne, to objašnjenje onda nije dobra stvar, zbog toga što ako si objasnio nešto nekome prije nego što isi, onda na kraju se gubi ta magija, to je taj konflikt podeljene ličnosti, jel? U krajnjem slučaju ostavite komentar da li želite da vam obelodanim ko je zapravo misteriozna treća osoba i da li mislite da je zapravo bolje da gledate video esej pa onda da slušate ili jednostavno da slušate pregledanja, da, to me zanima sad najviše. E da, htio sam da pomenem još jednu stvar što se tiče videoigara, radio bih naredni video esej ili o igri Watch Dogs 2 ili o igri Vampir. I sada dvoumim se zbog toga što obje igre su iz trećeg lica i postoje različite stvari zbog koje bih govorio o njima, ali Watch Dogs 2 trebalo bi da se nateram da je odigram, pošto nije me nešto privukla, ali ima nekih zanimljivih momenata. Sad ne znam da li su neki od vas igrali, pa ostavite komentar dole. A Vampir je novija igra i to je zapravo zanimljiv fenomen tih AA igara. Obradio sam već onu igru Hellblade, Senua's Sacrifice, koja dolazi iz tog ranga. I mislim da, iako su ograničeni budžetom, oni rade neke poprilično zanimljive stvari, inovativne, koje se ne bi usudile nikakve kompanije, nijedna kompanija koja radi AAA igre. Iako sam igrao, verovatno nekih sat vremena ne stiže baš ovih dana, mislim da ću se posvetiti njoj. U krajnjem slučaju javite mi se u komentarima da li ste igrali jednu ili drugu i koja je adekvatnija za analizu. Hvala što ste ostali sa mnom do kraja videa i meni je bilo izuzetno teško zato što je ovdje pakao, morao sam da zatvorim prozor da se ne čuje buka sa ulice. I ja se nadam da ćemo se uskoro čuti. Pozdrav!